Škola za osnovno i srednje obrazovanje Veselin Nikolić iz Kruševca je specijalizovana škola za decu sa smetnjama u razvoju. Pokriva osnovno i srednje obrazovanje ove dece. Nastava je individualna i postoje i van nastavne aktivnosti, kao i praktična nastava. Van nastavne aktivnosti obavezne su za sve učenike i u njih spadaju logopedske aktivnosti, psihomotorne i korektivne vežbe, razne igre i drugo. Praktična nastava odvija se uglavnom u školskim radionicama, a jedan deo realizuje se i u otvorenoj privredi. Poseban prostor adaptiran je za roditelje dece, u kome oni svakodnevno borave i zajedno sa nastavnicima učestvuju u obrazovanju svoje dece. Zahvaljujući donatorima, porodici Karađorđević i Udruženju građana Lifeline, ova škola dobila je električnu platformu i nov nameštaj, a pokloni su školi uručeni na Vidovdan. Danas je veliki dan za naš narod, to je Vidovdan i obeležimo Vidovdan svake godine. Nažalost, nismo bili na Kosovo, ali mi smo danas Kruševac, to je vrlo lepo grad i mi smo došli sa nekoliko pokloni. Fondacija Princeza Katarina, koji se zove inostranstvo, je donesio 18.000 evra. I lift, kao vi znate, koji mi smo videli sada, ja sam čuo da radi vrlo dobro i mnogo više poklon. Lifeline Chicago radi mnogo za naš narod i ja mislim da oni su bili ovde, uskoro oni su bili ovde. Ali želim vam sve najbolje i srećan praznik. Moja fondacija u Chicago, otvorimo ovu kancelariju pred 25 godina. Pomoć naš narod nije novo za nas. Dođemo da pomoćemo, ne da uzme. Moj suprug i ja, nema situacija za politiks, ništa. Samo narod. Bez narod nema zemlje. U ime grada Kruševca, porodici i prestolonaslednika Karađorđevića i Udruženju građana Lifeline zahvalila se zamenica gradonačelnice Vesna Lazarević. Drago mi je da je na današnji dan grad ugostio ovoliko i stranih delegacija i porodicu Karađorđević, koji uvek izlaze u susret svim ljudima kojima je to potrebno. Humana porodica Karađorđević danas je izdvojila i vreme i sredstvo i novac i došla da obiđe ovu ustanovu, specijalnu školu Veselin Nikolić. Mnogo mi hvala na ovome, otvorili su svoje srce, pokazali nam koliko vole ovaj narod, koliko vole srpstvo i koliko su raspoloženi da pomognu svakomu. Princeza Katarina Karađorđević planira da u Belom dvoru u skorijoj budućnosti ugosti decu škole Veselin Nikolić iz Kruševca. I želimo da jedan dan ima bus da deca dođe da vidi dvor. Ja sam sigurna, oni su želi. Želite da dođe u dvor? Da!